Evo, večera smo u kuhinji, pravimo krastavac supicu, čorbicu. Znači, ja ću tamo prvo, vidjet ćete, da iseckam krastavac i onda ću vam pokazati da kada ga iseckam, šta dalje radim sa njim. Ovako, ja sam isekla krastavac. Ja ga ne čistim iz prostog razloga što ja kupujem bio, znači dobro ga operem. I šta sad radim? Stavljam puter. Ja koristim Président. Ja mislim da ima da se kupi u Alonsu i taj kod nas, bilo koji. Ponekad stavim onaj slani puter koji se ovdje u Francuskoj koristi. Međutim, ovaj put ću da napravim sa ovim puterom koji vi imate. Pa možete da sledite ovaj recept da napravite isto. I na tihu vatru ovo se dinste i ono što je važno, ne dodaje se voda. Znači, ovaj krastavac će polako puštati vodicu i mi ćemo ga pustiti da se dinsta u toj tečnosti. Na kraju se dodaje malo vode, ide u blender ili ostavite ovako u komadićima. Znači, kako ko ovaj voli. Evo ga. Vidite kako ovaj puter se lepo topi. I sad na tihoj vatri. To moja mama kaže kad se nešto dinsta na tihoj vatri, kad me učila da kuvam, onda mi je govorila pustiš da šapće. Evo sad ćete da vidite to polako krčka. Ja uz ovo deci poslužim one šniclice od tikrica. Imate na blogu, odnosno na YouTube kanalu. Možda vidim. Evo, sine. Ja je. Nisu šniclice još gotove, sad će vam ga pravi. Znači, evo, ovo je već počelo da bude mekano. Treba još malo da se dinsta. Ovako izgleda kad je gotovo. Vidite kako je lepo pustilo sok. To sad ide u blender i dodaje se prokuvana voda po potrebi. Ovako, mi volimo da ne ide u blender, nego ovako da viljuškom. Naravno, vi ćete da uradite kako volite, ali vidjet ćete na kraju kako izgleda. Dodala sam vodu, znači prvo sam izgnječila, vidjeli ste, viljuškom, dodala vodu, sad će da provri. Dodajem začine, ja dodajem isključivo samo morsku so i služi se sa grčkim jogurtom ili pavlakom, kako god. Sad dodajem so. I to je to. Sad ću da vam pokažem kako se služi. Evo ga, serviramo. Meni ovako izgleda kao kašica, ne znam kako bi se izrazila. Evo, ja stavljam grčki jogurt. A sad ću iskoristiti priliku da vam pokažem kako izgleda, na primjer, jedna veča, jedan obrok kod nas u kući. I evo ga. Ja moram da priznam da ja ovoliko uveče ne jedem. Sad ću da vam pokažem. Znači, stavit ću malo sira preko. Ovo je obrok za moju decu i za supruga. Ja jedem samo čorbicu i eventualno neku salatu. Ovako. Ostala mi je pasta, danas sam kuvala, pravila sam pasta putaneska, italijanski specijalitet, italijansku pastu. To sam davnih davnina naučila, u Dalmaciji se to vrlo često sprema i jede, vrlo jednostavno, vrlo brzo. Ovo su one šniclice od tikvice, ja ih često ih pravim da bih na neki način, pogotovo zimi, zato što ima manje povrća, a meni je jako važno da mi deca jedu povrće, i čorba od krastavca. Dakle, bon appétit, bonsoir, ciao!